Za subvencije za veštačko osemenjavanje krava stočari u Pirotu moći će da se prijave od 1. do 10. novembra. Molim sve stočare koji su koristili usluge veštačkog osemenjavanja da pripreme dokumentaciju, da ispoštuju rokove, jer posle 10. novembra nećemo primati zahteve kako bi u najkraćem mogućem roku uspjeli da im isplatimo planirana sredstva koje su namenjene za sufinansiranje veštačkog osemenjavanja u 2018. godini. Vlasnici poljoprivrednih gazdinstava dobijat će 1000 dinara po grlu. Pre bilo osemenjivanje 2000, mi smo podigli cenu, pošto sada plaćamo mi azot i seme na 2500, vlasniku se vraća 1000 dinara, tako da mu je osemenjivanje 1500 dinara, znači 500 dinara manje nego proteklih godina. Direktor veterinarske klinike Pirot kaže da neće svi stočari moći da ostvare pravo na ove subvencije. Mislim da će mnogi stočari ostati bez subvencija zato što nemaju registrovana gazdinstva. A još jedan možda manji problem je što su sela dosta udaljena od Pirota. Znači, ljudi koji čuvaju po jednu, dve krave treba da dođu iz udaljenih sela u Pirotu samo da bi pripremili tu dokumentaciju i predali, ne znam koliko će da im se isplati, tako da će mnogi sigurno odustati. Mi u opštini se menjamo 98 do 99% krava, tako da je možda bolji bio način da se subvencioniše i ostalim ambulantama. Znači, mi smo jedina klinika u Pirotu, ima još dve ambulante. Za subvencionisanje veštačkog osemenjavanja u gradskom budžetu predviđeno je oko 1,5 milion dinara za ovu godinu.